prijatelji. Evo, ispunila mi se želja da odem i vidim kako izgledaju Peskovi, vojni poligon, gde sam trebao da dođem jedne godine kad bejah u vojsci, što je logično, jel? Pa interesantno je. Nisam tamo hteo da snimam jer nisam iskreno znao da li je dozvoljeno. Mislim, nema ničega, poligon ko poligon. Strelište, malo neke one... Da nisu stvoreni prepreke, a suštinski nema ništa. Ja sam kad sam bio na obuci bio... Da, ovde se već ulazi u Braničevo. Tamo kod, na Deliblatskoj peščari u stvari je bio naš taj poligon, teren. U stvari nije bio teren, tamo smo išli samo na gađanje, u stvari, da budem iskren. Sad ovdje mi malo je nejasno zašto se ceo region zove Braničevski. Jer Braničevo je relativno malo selo, da tako kažem. Ali sad stopa i meni mora da bude sve jasno. Nema potrebe. Mislim, u odnosu na Požarevac je naravno neuporedio veličina, ali da li je sad ovo selo u centru regiona, pa se zato zove Braničevski region. Ima je KUD Braničevo, ima i kafanica. Pa dobro, simpatično delo, ima crkvica, lepa, baš lepa. Neka kao čak malo je i za decu. Ali eto, bejah na Peskovima čisto da ostane zabeleženo. Bilo bi vjerojatno zanimljivo da sam snimao pa da ljudima da to gledaju, jer onako delo je, mislim, jesu Peskovi definitivno. U smislu, peščana je zemlja skroz. Čak sam mislio da možda može se dođi do onog sela za koje sam bio prošli put, pa sam ga ja zvao Požeženo, ali u stvari je ovde sa naglaskom pravilnim treba da se kaže Požeženo. E sad...